U kojoj meri se danas promenio vaš odnos prema Jugoslaviji? Šta hoću reći? Da. Eto vas kao na margini studentske pobune i gibanja na univerzitetu. Namerno naglašavam na margini jer su 70. Da, godine naravno, bile doba u kome se rašićavalo sa repovima, ispunjavao se Titov zahtev da, pošto je prošlo ovo sa studentima, da se sada uklone oni koji su učestvovali u tome. U kojoj meri ste prosto vi evoluirali od pozicije koje ste imali u to doba? Da. A pozicija je bila i revolucionarna i ona koja je potpuno ispunjavala zahteve partije ili ideološku matricu koja je bila zadata svima tada, a naročito partijskom rukovodstvu i vama koji ste radili u propagandnom organu. Šta je to što je sada ostalo? Koliko ste se lično izmenili, koliko ste lično evoluirali politički od onoga što ste bili 70-ih, pa donekle i 80-ih, do ovoga što ste danas? U kom ste se pravcu menjali? Pa, možda i jesam, ali... Šta, hoćete reći da niste? Ne, kažem, možda i jesam, ali ako jesam, iskreno da budem, o tome nisam razmišljao. Ja računam kako je ta neka moja pozicija uvek slična ili čak da kažem ista. Sad me to obavezuje da kažem, da definišem, a opet nije to nešto što definišem ja, nego baš ovi razgovori sa već pomenutim starijim ljudima, iskusnim, od pominjenog Radivoja Nikolića, preko Oto Bihaljija, koga nisam pomenuo, preko Vlade Dedira. To je zanimljivo, kroz te razgovore naše, časkanja, razmenu mišljenja na ove one teme, svakojake teme, i o prošlosti, i o sadašnjosti, i o budućnosti. Oni su gotovo istovetno imali stav o stavovima koje ja zastupam. I to su... Hoćete reći da ste učili od ove trojice ili učvršćivali svoje stavove? I učio. Tu sam, naravno, svima njima beskrajno zahvalan, jer to su posebne vrste škole. Kakvi fakulteti, kakvi... To je nešto drugo. Svi su u nekom trenutku tih poznanstava, ali vrlo brzo, pošto se zbližimo, rekli kako sam ja neka vrsta anarhokomuniste. To je prvi rekao Radivoje Nikolić, koji me prvi i upoznao. Otuda one vaše simpatije u vašoj knjizi prema Bogumilima, pa, ono, mislim... citiranje, ako sam dobro zapamtio, Stanojevića, jel tako? Gde koristite upravo ove izraze koji je on odredio vas, vi te izraze pripisujete Bogumilima. Kažete da su oni bili neka vrsta i anarhista i da su bili neka vrsta komunista i ne kažete to vi u toj poziciji, što bi vam jako godilo, nego prepuštate da to kaže i srpski istoričar koji nikakve veze nema sa levim idejama, nego je umro još pre drugog svetskog rata. I zanimljiva stvar, da biste potkrepili svoj stav o Bogumilima, pozivate se čak i na vladiku Nikolaja. Vi ni tu nećete da iskoristite sopstveno stav, nego kažete, evo ga, ovaj je govorio da su oni bili protivnici vlasti i svetovne i crkvene i tako dalje. Pa klasična, ajde da kažem, klasična anarhistička pozicija. Znači, vi biste zadržali to jezgro? Ajde da vidimo, to je rekao jedan od ljudi, anarhokomunista. Ja mislim da jesam ljudi koji me poznaju, s kojima se družim. Zanimljivo, a to vam je oprostio Dedijer? Ko je? Ako je prepoznao u vama istu stvar, da ste anarhokomunista, prešao je preko toga? Ne, pa on je bio neka vrsta, ne neka, nego... On je bio to u stvari. Gde je? Pa da. On je bio. Ili ga možda malo idealizujete da biste ga učinili sličnijim sebe njemu ili njega vama? On je rekao jednom, ma, čak ima i ta izjava u štampi negde, ma, kaže, dosta mi je više kakve partije i to, nego sad je došlo vreme, ovde raspad na vidiku, tako, kriza u svetu, slama se međunarodni poredak, ujedinjenje Nemačke. E, kaže, sad je vreme za osnivanje jedne prave anarcho-komunističke partije. Da. To je, znači, moglo biti godinu dana pre smrti ili dve godine pre smrti? To je 89. godine objavio. On je umro 1990. Da.
onda smo mi pričali, pa taj kružok, u stvari, hajde da sad kažem, pošto pomenu smo, Rasilov sud, pa to su sve rebeli u stvari, od Bertranda, Rasila, Noam Chomsky, Ginter Anders, ne znam, ta velika imena evropske, svetske scene, kulturne, intelektualne, naučne, filozofske onog vremena. To su sve anarhisti. Za njih je pitanje crkve, države i partije. To su sve organi represije, organi moći koji tlače nesrećni narod. I primenjuju silu kad im zatreba, ko digne glavu, ako treba, skida i glavu. To je zanimljivo, recimo, profesor Lukić sa pravnog fakulteta. Imao sam čast. Radomiru Lukiću, Radomir legendarnom Lukić, profesoru da, sociologije. Imao sam čast kod njega. To je opet neki specijalistički kurs bio, filozofija prava, nasne koalicije. Upravo ova grupa koja je išla, dizala glas taj na pravu, kao neke pobune, pa smo bili na filozofiji prava. I Radomir Lukić je još 62. godine, to ima po društvenim mrežama se vrti unazad izvesnog vremena, njegova poruka pravnicima. Slično je nešto rekao i nama na početnom času 82. Ko je pravnik, ako bude imao sreće da bude sudija i advokat, da je to su časna zanimanja, ali svaki pravnik mora da zna da je svaka država, država koja je instrument moći, koja u svojim rukama ima sledeće instrumente moći i ti instrumenti moći uništavaju ljudsku slobodu. Zato advokati i sudije, pravnici treba da brane ljudsku slobodu, što znači da se suprotstave i državi i partiji. To je on govorio.